Trećeg dana posete Nišu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je prikazu sposobnosti helikopterskih jedinica ratnog vazduhoplovstva protiv vazdušne odbrane i 63. padobranske brigade. Pre vežbe održan je i sastanak sa predstavnicima Ministarstva odbrane, namenske industrije i remontnih zavoda, nakon koga je doneta odluka da država uloži u razvoj, osavremenjavanje, kao i povećanje ekonomičnosti i rentabilnosti domaće namenske industrije. Doneli smo odluku da već u prvom kvartalu 2022. godine, dakle u roku od 3 meseca, pomognemo našu namensku industriju. Našli smo načina sa oko 145 miliona evra. Time ulažemo u striktnu kontrolu Ministarstva odbrane, time ulažemo u kupovinu novih proizvodnih pogona, novih mašina, nove opreme, kako bismo mogli da osavremenimo naše fabrike, podstaknemo bolji proizvodni proces, veću ekonomičnost i rentabilnost i, razume se, bolje proizvode i za našu vojsku. Pokušaj očuvanja domaće namenske industrije će iz dva ugla, najavio je Vučić. Da u narednih 5 godina naručimo opreme, naoružanja, oruđa, dakle i vozila, ali i ubojnih sredstava, municija, mina, raketa od namenske industrije Srbije u visini od 1.250 miliona evra. Dakle, to je dodatni podsticaj za razvoj naših fabrika namenske industrije. Prilikom posete vojnom aerodromu u Nišu, Vučić je najavio i dalja povećanja plata pripadnicima Ministarstva odbrane, a sve kako bi se zaustavio dalji odliv iz jedinica i privukao značajno veći broj ljudi u Vojsku Republike Srbije. Sasvim sigurno da imamo najveću popunjenost na jugu Srbije, dakle, i nama i najveći broj vojnika. Kada gledate, imamo Niš, Toplica, Vranje, Leskovac, Pirot i Kraljevo ima pristojnu popunjenost, dakle ono gde imamo uvek najnižu popunjenost i zbog najvišeg životnog standarda, dakle to su Beograd i Vojvodina. Vučić je u Nišu najavio i novu nabavku helikoptera u naredne 2 godine. Kako je istakao, sa još 30 helikoptera Srbija će imati najjaču flotu u regionu.